dve ključne utakmice čekaju Smederevce, prva protiv Ridera na tabeli. Poraz znači verovatno oproštaj od play-off ambicija, verovatno. Pobeda ostavlja u trci odlučujuća u Loznici. Kako dočekujemo utakmicu sa Rudarom s obzirom na porazu iz Negotina? Pa je možda korekcija mala se napravi i u slučaju poraza od Rudara mi u Loznici pobedom svako ide jedan bod iznad Loznice, ali nikad nisam ni bio pristalica tih kalkulacija. Pričali smo malo večeras, moramo se resetujemo u odnosu na Negotin, na jednu realno našu lošu partiju. I da sutra stvarno utakmicu odigra srce i da probamo da zabeležimo pobedu, naravno. Rudar je dobra ekipa, to je sasvim sigurno, ali mislim da možemo da se nosimo sa njima i da naravno probamo da napadnemo dva boda. Šta je bio problem u Negotinu? Pa neke psihološke prirode, ja bih rekao. Jer realno da pričamo, kad je preko nije bolja ekipa od nas. I oni su ljudi možda i predali u nekom 15. minutu, ali mi smo ih poklonili pobedu. Mi smo promašali 4 sedmerca, promašali smo 2-3 konte, promašali zicere. I to su stvari koje su nedopustive realno na nekom vrućem terenu kakav je u Negotinu. To je bio realno kiks. Čekam se ove dve utakmice, pa ćemo vidjeti šta možemo napravimo i protiv Rudara i protiv Loznice. Koliko smo psihološki spremni sutra za Okoš? Nema pitanja na tu temu uopšte, jer mislim da je glupo, pored svih stvari koje su izdešavale ove sezone, a koje ću sigurno da iznesem u javnost kad se sezona bude završila, moramo da imamo motiv za Rudar. Tu su i neki telefonski pozivi bili i tako dalje. Svih tih, ja to volim da kažem, frajera koji su ovde nekad igrali, pa ćemo onda sutra se sretemo na 40-20 i da vidimo ko je ko. Koliko smo psihički spremni sa sutrašnje Okoša i s obzirom, imajući u vidu ono što se dešavalo u Negotinu, možemo li protiv Rudara? Pa mislim da možemo i da moramo. Psihički aspekt mislim da ne treba da izostane, kao i neka dodatna motivacija koja sigurno mora da bude prisutna kod svakog od nas pojedinačno za taj derbi, možda i komšijski derbi. Tako bih ga nazvao. Rudar, vodeća ekipa, mislim da možemo da ne pomrsimo račune i da uzmemo dva boda koja su nama preko potrebna za play-off.